Uz njegove knjige i detinjstvo je lepše, ali i odrastanje. Njegov hajduk u Beogradu postao je i naš hajduk. Roman kao važna prekretnica u domaćoj književnosti za decu i mlade. Uz njegove glavne junake svako može da ostvari svoje želje i snove. Kaže da je bio, ali i ostao dete. Duhovit svoj, a ponajviše naš. On je već dve decenije najčitaniji i najvoljeniji prozni pisac za decu. Vlasnik je na desetine književnih nagrada. Naš gost je pisac Gradimir Stojković, hajduk iz Mramorka. U trećem razredu osnovne škole dobio je Zmajevu nagradu za pesmu. Ta pesma je izgubljena. Danas svi u polici za knjige dobro čuvamo dela Gradimira Stojkovića. Rođen je 1947. godine u banatskom selu Mramorak. Studirao je na Fakultetu političkih nauka i Pedagoško-tehničkom fakultetu. Po zanimanju je književnik. Kao nastavnik je radio 25 godina. Nakon toga zaposlio se u biblioteci grada Beograda. U penziju odlazi 2010. godine. Autor je legendarnog serijala o Hajduku, za koje je dobio brojne književne nagrade. Sve njegove knjige imale su nekoliko izdanja, a prevođene su na više od 10 jezika. Najčitaniji je prozni pisac za decu i mlade u poslednjih 20 godina na našim prostorima. Gradimir Stojković, naš gost danas. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Zadovoljstvo je moje lično što ste preko puta mene i što ćemo da razgovaramo danas sa vama. Evo, čuli smo u ovom kratkom uvodu, dakle, vaše knjige jesu sadile ljubav prema čitanju velikom broju dece. Koliko je teško pisati za decu? Možda vas to često i pitaju, ali da li je teško ili je lako? Za decu ili za odrasle? Šta je lakše? To je redovno pitanje. Nema težeg i lakšeg. Možda je komplikovanije i odgovornije pisati za decu, isključivo za decu, jer to postavlja neke posebne zadatke. U pisanju za starije možete da radite šta god hoćete. Ovde ne. Su toliko mladi kritični? Deca. Pa kod njih nema sivo, samo crno ili belo. Ili je dobro ili nije dobro. Ili će čitati ili nosi ga, neće čitati. A šta je to što oni ne opraštaju? Laž, foliranje. To sigurno ne ofra. Neverovatno kako osete kad pisac folira. Vole igru, vole tu kobajagi, laž, nešto izmišljeno, ali nemojte i lagati. Ja, gotovo je. Potpisali ste sebi ostavku. Mnogima ste, kao što sam rekli, usadili ljubav prema čitanju, zahvaljujući vašim knjigama, vašim romanima, kultni roman Hajduk u Beogradu, evo, kog ja imam ovde i naravno ne znam da li ima neko od dece koji nije čitao taj roman, sada već odraslih ljudi. A vi ste nas učili tim nekim stvarima kao što su zajedništvo i prijateljstvo kroz konkretno ove knjige. A šta je to što ste vi naučili od dece? Sve. Gotovo sve, hajde. Uvek sam to i govorio kada su me tako pitali. Mnogo, mnogo više sam ja naučio od njih. Onaj mali deo koji sam uspeo da dam, ok, je prošlo, dobro je prošlo. Upravo to što ste malo čas rekli, na neki način Hajduk je pisan upravo zato da vrati knjigu deci. A s druge strane, da navuče decu na čitanje, da ih nauči da čitaju. Dobro je to, ali nije dobro ako se zadrže samo na Hajduku. A to je bilo jedno vreme, a kad će, osladilo se. Hajduk je doživeo 9, je li tako, nastavaka, tako da kažemo. Da. 10. nije u planu? Ne. Ne. Uvijek me pitaju zašto. Volim broj 9. Evo, neću da vas pitam zašto, vraćat ćemo se mi ovim hajducima na koje smo navikli. Kada kažemo Hajduk u Beogradu, Hajduk na Dunavu, dakle, kada spominjemo te naslove, obično pomislimo baš na to zajedništvo na koje nas vi vraćate kroz ove knjige i na to prijateljstvo. Postoji li takvo prijateljstvo među klincima koje je postojalo tada kada ste napisali prvu knjigu 1984. godine? Da, postojalo je još uvek tada je bilo. Nisam morao mnogo da ih učim. Znali su oni to. Međutim, kako su godine prolazile,
tako je sve potrebnije učiti decu tome. Učiti decu druženju, zajedništvu. To su lepe stvari detinjstva. Igri. Nije igra igrica. Igra je uživo. Ali nije razgovor mobilni. Razgovor je uživo. Tu bi trebalo uraditi. To više nije moj fah, nije moj zadatak. Zna se ko. Roditelji, prosvetni radnici, ali u posljednje vreme sveti posao imamo bibliotekari. Oni upućuju decu na knjigu, oni im kažu šta, kako, oni im poturaju ili uzimaju. Znači, to je ipak sveti posao. Ako hoćemo da se knjiga zadrži, ajde tako da radimo. U trećem razredu kod vas je primećen vaš talenat za pisanje. Ili ranije? Davno je to bilo, jel? Pa se smete. Vaša pesma koju ste napisali tako za časopis Zmaj, to je vaša i prva nagrada. Prva nagrada jeste u životu, ali nisam pisao. Pisao sam jer mi je naredila moja učiteljica. Naredila jeste, da. Ili da natrtate nešto beše ili da napišete. Ne, to je kasnije. To je druga. Ne, ona je jednostavno napiši nešto, napiši pesmicu. I ja napisao pesmicu, ne sećam se, stvarno. Mislim da je bilo Rodi i Žabi, tako mi. Tu pesmu je uzela moja učiteljica Rozalija Rožika Popadić. Ona je do smrti tu pesmu čuvala, nije mi dala. Ona je čuvala u stvari o svakom od nas sve što je znala. Žao mi je što je to nestalo, što nikako nisam mogao da uđem u trag. Da, ta pesma je nestala. A ona je poslala to na Zmajev konkurs. Ja nisam znao to. I tada sam dobio prvi put u životu diplomicu. To je bila ovako jedna mala crvena diplomica na kojoj su bili potpisi Desanke Maksimović, Mire Alčković, Dragana Lukića, Arsena Diklića. Molim vas lepo, ko je imao takav žiri u životu? Izgubljene. Ali interesantno je da ste, to ste jednom izjavili kao dete, mislili da su svi pisci mrtvi. Dok nije u vaš kraj, dok nisu došli Desanka Maksimović, Mira Alečković, Branko Ćopić. Je li tako? Došli u Mramorak, došao Branko Ćopić. Pobogu. Ja sam morao da se popnem. Na sreću, otac mi je bio direktor ove škole, pa sam ja mogao to da uradim. Popeo sam se na binu i uhvatio ga za ruku da proverim da li on živ ili ne. Godinama iza ovaj... Brančilo sam to ispričao, stanovao sam u Pančevu, tri koče od mene je on kupio kuću svoje majka Soji i dolazio je. Kad sam ja prišao, onako, izvinite, pa mi pričam jedan deo toga, a on me gleda, a jesi ti siguran da sam to bio ja? A da li se vama to tako desilo? Da li možda neko od dece isto pomislio, čitam knjigu... Gorčinci. Jeste, u Gorčincima. Bila je ona akcija školama u poseti ili tako nešto, pa je trebalo da idemo gore tamo Bogu iza kičme, po tim selima, da deca ipak to vide. Trebalo je Ršum i Dobrica i ja, međutim, Ršum otkaže, Dobrica zbog majke nešto nije mogao i mene vode. Dovedu me do babušnice, pa gore, Pitzgauerom, do Gorčinca. Tamo se skupilo jedno devet, ja mislim da je devet klinaca bilo. Ulazim u prostoriju kao iz mog detinjstva. Škola, prostorija, olajsan pod, bubnjara u uglu. Stanem, ukočim se i u to mi prilazi jedan ovako čupavko, tršavi, hvata me za ruku i kaže: Bog te, ti si živ. Reku, jesam, šta da krijem. A ne, ti si mrtav. Kako, bre, čoveče, gde je mrtav? Meni je moj učitelj rekao da si ti umro. A, rekao, ti mene odvedeš da ja vidim tog učiteljica. Dragan se zvao. Njegov učitelj kod bubnjare tamo stoji, deo mi ukoso preko. Negde na pola on mene ponovo za ruku. Čekaj, stani, rekao. Šta je bilo sad? Jesi ti pisao ono, H
hajduci, one hajduke, on reko, ja sam sve. A onda si ti mrtav. Pa daj bre, nemoj, pa vidiš da sam živ. Kaže, čekaj, ti zoveš Branislav Nušić. Ma reko, ne, ja sam Gradimir Stojković. A ako pogleda, pa kaže, ma ti i nisi pisac. Ako je, ja sam doživeo, ti si mrtav. Kada smo kod hajduka, naravno, uvijek se njima nekako vraćamo, često vas pitaju ko je hajduk i zašto hajduk. Rekli ste da je to sklop više ličnosti. Ima li tu malo autobiografskog, s obzirom na to da svi pisci negde i nečeg ličnog unesu u svoje knjige? Da li možete od toga da se ogradite? S obzirom na to da je hajduk došao iz malog mesta u Beograd, vi ste se selili iz Mramorka. Ne, nema potrebe da se ograđujem. On ima mene, imam ja njega, u toliko, ukoliko ste upravo to rekli, ja sam došao iz malog sela, doduše nije baš bilo malo, 7.500 stanovnika je tada imalo. Ali je Vršac grad. Isto tako je moj hajduk došao opet negde, Bogu iza kičme, u Beograd. Beograd je velika životinka, plivaj sine ili se udavi. On je isplivao. Ono što je stvarno u dodiru između njega i mene, pa on misli kao ja. Ja sam mu dao da misli kao ja, dao sam mu da govori kao neko drugi, ali govori moje reči. Znači, nema šta se ograđuje. Ima, ima. Šta je misija hajduka? Da li je ostvario? Pa izgleda da jeste. Pisanje je 1984. Pete je objavljen. Toliko godine je prošlo, više od 30 godina, on živi. Znači, ostvarena je misija. U ono doba kad su svi krenuli, graknuli, jau, najbolja knjiga, najbolji pisac, ja sam rekao, čekajte da prođe. Prođe nešto. Ako i dalje živi, onda je sve u redu. Živi, hvala Bogu. Živi, ali ne samo među mladima, interesantno je da živi među odraslima. Ja sam se opet spremajući za ovaj intervju vratila ovim knjigama i opet ih čitala. Da li to znači da je literatura za odrasle loša ili... Ne znam. I vi ste pisali par knjiga, oko 7 knjiga za odrasle. Jednom ste izjavili, moje knjige za decu i mlade čitaju odrasli, a moje knjige za odrasle ne čitaju odrasli. Znači, vi ste sami dali odgovor. Kažete da kada ste napisali ovu knjigu, kada je objavljena, sve što se posle desilo, ponajmanje ste vi krivi. Pa ko je onda kriv? Deca. Deca su kriva. Uši da mi pojedu. Međutim, najkrivlji je moj urednik. Tada je došao da bude Vojin Ančić, urednik u Luku Karadžiću. I on mi je rekao, 3 godine je prošlo, 3. godine, on kaže, daj bre šta čekaš. Evo, uradili smo jedno, pa još jedno, napiši nastavak. Aj, napiša. Sedi, napiši nastavak, sedi. Rekao, neće da bude ono što ti misliš, pa nema veze. Ja sednem i stvarno napišem ovaj drugi nastavak je bio Hajduk protiv Vetrenjača. Pa treći Hajduk sa druge strane. I tu, posle trećeg, rekao, izvinite. Ja umem da pišem samo trilogije. Dosta, brate. Međutim, opet prođe malo vremena i opet igram slučaja u Pančevu. Milenko Pavlov, Ivan Rakidžić i ja nešto pričamo. Hajde da pravimo film. Poruko, hajde, pravite film, ali nemojte prema Hajduku u Beogradu. Zašto? Rekao, hajde, nemoj da mi kvarite posao. Ja sam pisao tako da nigde nema opisa glavnog lika. I nema, da. I nema. Znači, svako ko čita može da bude Hajduk. Nemojte, ako ga snimite, to će da bude Hajduk i tačka. Znači. A ti kaže, napiši nešto drugo. Ja sedem stvarno i napišem Hajduka na Dunavu. Nikad film nije snimljen, ali je napravljen roman. E, tu je već đavo odneo šalu. Tu krene, maltene svake godine, svake druge godine kreće nova knjiga. Ajde još, to kaže moj Dale Ćulafić, ovaj pisac. Kaže, to je kad deci daš slatkiše pa im se osladi. On kaže, hoćemo još. Hvala, Dale. Nikad dosta. Rekli ste malo pre, spomenuli ste filma, ne znam da li mnogi znaju ili ne znaju da vi jeste snimali nekoliko amaterskih filmov za koje ste takođe dobili nagrade. Bili ste i scenariste, je li tako? I kamerman. I kamerman, i scenarist. Znači sve ste radili. I pisali, i snimali, čak i opet dobili nagrade. Čak kasnije režije, ali ne. Nije.
To je bilo, film je moja velika ljubav. Isključno, to je druga. I fotografija? Da, pa dobro to. Od malih nogu fotografija. Prvi kontakt kopija i svega, još umra Morkov i to je bilo ono od kliče, nešto se pojavljuje, ni iz čega. Fotografija. Film je zaista bio moja velika. Čak sam i mislio da ću biti filmadžija. Ivan Rakidžić, reditelj sadašnji, i ja smo krenuli u Pančevu. Vratili, bio je kino klub, pa smo ga ukinuti, pa smo ga mi vratili, pa smo snimali jedno vreme. Ivan je otišao na akademiju tadašnju. Položio je, što je se retko kome dogodilo, iz cuga. Bio je jedan od najtalentovanijih. On je i dalje tu ima u Pančevu svoju školu za klince i dalje sad radi, čini mi se, banatske razbojnike. To je njegova tema. Ja sam odustao od filma. Vratio sam se. Film traži čitavog čoveka. Zaokupi ga i ne možete ništa drugo da radite. Ako istinski radite, ne možete ništa drugo da radite. A knjiga? A ja sam, eto, pisao. Od malih nogu pisao i nisam mogao da uskladim jedno i drugo. Ipak knjiga. Knjiga je knjiga. Je knjiga. Zašto baš deca? Interesantno je da volite decu i rekli ste, bili ste dete i dalje ste dete. Interesantno je da onih teških 90-ih godina kada su po izbjegličkim centrima u Srbiji bili mnogi mališani, da ste vi tu imali neku svoju značajnu misiju, imali ste 1000 susreta sa tom decom, pričali ste im i o knjizi. Niste od dece ni tada digli ruke kada su možda odrasli zaokupljeni više sobom, da dece ne misle. Ja zato i nisam digao ruke. Taman posla kad bismo svi to uradili, a jesu da nas upravo to što ste rekli, previše preokupirani smo sobom, opstankom, drugim stvarima. Deca mogu sama. Evo vam kompjuter pa sedite, evo vam tablet pa sedite. Ja sam radio sa tom decom i izbjeglicama 2 godine, nisam dugo više mogao da izdržim. Radio sam za UNICEF i kasnije za Oxfam programe za decu i izbjeglice. Rekli su mi, vrati deci osmeh. Ko ste pametni, to je tako lako. Radili smo mjesec i po dana, a nisam izdržao. 2 godine sam izdržao, nisam. Zamislite tih 1000 sudbina koji su tu, a ne možete ništa. Ali ste im vratili osmeh bar za te trenutke dok ste bili sa njima. Rekli ste da danas imate jedno iznenađenje. Upravo to o čemu smo pričali. To je Čardak bez zemlje, bez neba, zbirka pesama. Rekao sam da neću da objavljujem pesme, jer šta će? Drugi ne, i izdavači ne vole da objavljuju pesme. Međutim, ovo je ispalo tako da je moj veliki prijatelj Mile Radović, koji je znao za to, samo mi je na vrh glave. Da objaviš, ok, našao mi je izdavača, sjajnog, divnog izdača iz Raške, Gradac. Milojko Milićević je glavni urednik tu. Knjiga je sjajna. Goran Trajlović je. Bože, Goran Trajlović. Mora da me spominje. Goran Trajković je. Goran Trajković je iz biblioteke Pančevačke. Trajković je ilustrator. Sve se skockalo, napravilo i evo, knjiga je tu. To je gorka knjiga. Gorka knjiga? Jako gorka knjiga. To je knjiga koja je nastala upravo dok sam radio sa decom po izbjegličkim centrama, dok sam radio sa decom besprizornima, takozvani. Mnogo toga sam video. Mnogo sudbina sam ušao. Mnogo sudbina se nakačilo. Čak ima i jedan deo posvećen deci koji su ostali sa roditeljima, bez roditelja, razvedeno je. Neko je skoro rekao, da li Branko, ne mogu da setim, da je to jedinstvena knjiga, da kod nas ne postoji takva knjiga. Nadam se da neće ni da postoji, da je ovo jedina koja bude napisana, što bi značilo da ne postoji više takva deca. Takvih sudbina, takve dece. A šta biste vi rekli, ko je to Gradimir Stojković? To je teško pitanje.
Mogu da kažem da je Gradimir Stojković, Gradimir Stojković. Ne, ne mogu, ne znam. Ne znam. Naš Hajduk. Tako vole da me zovu i na početku je bilo malo neobično. Rekao, ne, nemojte, nisam na Hajduka. Onda sam rekao, da, Hajduk sam. Šta, pa kako se boriti protiv toga? Znači, da ostane na tome. Gradimire, ja znam kada smo rekli da ćete nam biti gosti, da su i mnoge kolege i koleginice doneli svoje knjige ili su kupili opet knjige da ih potpišete. Evo, ja ću na taj način završiti ovaj razgovor. Potpisali ste neke knjige pre nego što ste ušli u studio. Evo, da završamo razgovorom, vašim potpisom Hajduk u Beogradu i Hajduk na Dunavu. Hvala vam što ste govorili za emisiju Tako stoje stvari. Hvala vama. Izvolite.